Kraj leta i početak jeseni period je kada domaćice uveliko pripremaju zimnicu. Stelaže u ostavi popunjavaju se kako bi u zimskom periodu bilo dovoljno namirnica koje zimi ne možemo naći na tezgama. Pijaca u Šidu dobro je snabdevena, a mi smo ovom prilikom proverili da li domaćice same pripremaju zimnicu ili kupuju u prodavnicama. Da li je gotova zimnica? Pa evo, pri kraju. Da li pripremate sami ili kupujete gotovo? Sama pripremam. Najlepše je kad se pripremi sama. Pripremam baš ga sve. Jel se isplati? Još došla. Pa ja, meni se isplati još uvijek, dok mogu. A kad ne budem mogla, onda ne znam šta će. Ma sama pripremam sebi koliko men treba. Deda je umro, dok je deda bio mnogo sam više, a sad je noliko koliko mi treba. Ja sam to na vreme uradila, pošto je baba sama i nemam, ja sam to navikla u avgustu. Sami pripremate sve? Da, sve. Ne kupujete? Ne kupujem papriku na pijaci, ali sama spremam. Pripremila sam, gotovo je. Jel sve spremljeno, pripremljeno? Pripremljeno sve, sve sam pripremila. Sami pravite? Sami ili kupujete gotovo? Sama. Zimnica. Nije, ne pravim ja zimnicu ništa. Muž mi je umro, sama sam. A jel vi onda nešto kupujete sebi ili kako? Kupujem sama. Pa mi pripremamo, da, i kupuje se, dobro se kupuje. Ide paprika, idu krastavci, sve. U razgovoru sa domaćicama saznajemo koja vrsta zimnice se najviše troši. Šta je ono što najviše potrošite preko zime? Je li to kiseli kupus, krastavci? Pa ovako, banana, paprika, kupus, pa i krastavčići, maltene sve i ajvar. Paprike najviše, pečene i ovako za zamrzivač i tako, paprike najviše, ali jako skupa. 130, 140 baš je skupa. Evo i sad sam došla da kupim, ali... Kupus, kiseli kupus najviše ide. Najviše zimi kiseli kupus. Paprike i kupusa, a i krastavaca i svega. Šta god se radi, sve se potroši. Pa svega pomalo stavimo i tako, ko šta voli, to pojede se sve malo. Retko šta ostane. Preko zime najviše paradajza i krompira. A od zimnice kupus, krastavce? Pa kupim sve. Kiseli kupus i šaranjna salata. Eto, to bude ovako naj... To mi je, kako da kažem, kad neko dođe u familije, onda to se najviše... Malo krastavaca, malo kupusa kiselog, sad dok dođe vreme i svega pomalo. Kada su u pitanju cene, crvena paprika prodaje se po ceni 100 dinara, dok je babura 140. Kupus staje 40 dinara za kilogram, krastavci se kreću od 150 do 180 dinara. Ako pripremate ajvar, za patlidžan ćete izdvojiti 80 dinara za kilogram, dok se karfiol prodaje po ceni od 130 dinara za kilogram.